U karijeri je osvojio 9 titula, bio je 7. teniser sveta, a najveći uspeh je ostvario 2002. godine, kada je u finalu Australijan Opena savladao Marata Safina. Thomas Johansson itekako je umeo da igra i na travi. Na Wimbledonu je 2005. godine došao do polufinala u kojem ga je u gustom meču zaustavio Andy Roddick. Šveđanin sada ima 43 godine i dalje je usko povezan sa tenisom, pošto je trenutno trener grčke zvezde u usponu Marije Sakari. U intervjuu za Sport Klub, Johansson je govorio o tekućem Wimbledonu, o tome koga vidi u finalu i šta misli o Đokovićevom povratku. Pa Tomi, kakav mislite da će biti ishod u četvrtfinalima? Koga vidite u polufinalu? Uf, teško je reći, ali mislim da je Roger favorit i ne bih se iznenadio da vidimo još jedno finale između Rafe i Rogera. Danas je možda malo hladnije, ali je inače prilično toplo tokom čitavog Wimbledona, što mnogo odgovara Rafinoj igri. Prognoziram njihovo finale u nedelju. U slučaju da dođe do toga, ko mislite da će osvojiti titulu? Rekao bih da je Roger favorit. Pogledao sam nekoliko njegovih mečeva i veoma je impresivan. Također mislim i da je Rafa impresivan, ali mislim da je ovo Rogerova dnevna soba i da će on pobediti u nedelju. Rekli ste impresivan. Šta vas je najviše u Federerovoj igri impresioniralo ove godine? Pa uvijek mi je interesantno to kako pravi raspored. Nikad se ne plaši da napravi pauzu. Nije igrao ni ove godine na šljaci, bio je u odličnoj formi čim je počela sezona na travi i izgubio je samo jedan meč. Dobro izgleda na terenu, izvrsno se kreće, igra agresivno, a to je savršeno za terene ovdje. Kako vam se čini Novak? Možda on može da pokvari planove. Apsolutno. Mislim da se Novak poboljšao mnogo u poslednjih mesec dana. Izgleda kao stari Novak sada, bliže je starom Novaku. Definitivno ima šansu, ali i mečevi na tri dobijena seta su sasvim druga priča. Šta tačno smatrate da je popravio u igri u poslednjih mesec dana? Samo mislim da on sad uživa više u igri. Deluje kao da je fizički spreman. Ponovo dobro udara loptu i stvarno se čini kao da ponovo uživa na terenu. Mislim da je napravio pametan potez kada je vratio stari tim sa Vajdom na čelu, jer se tako vratio svojim rutinama. A šta mislite da mu nedostaje? Izgubio je od Čilića na Queensu, od Čekinata na Roland Garrosu. Mečeve te vrste ranije bi dobio, po mom mišljenju. Dakle, šta je u tih 5-10% koji mu još nedostaje? Pa u pitanju je nedostatak mečeva. Mora da igra više mečeva. Mislim da je mnogo napredovao na planu kondicije. Umor je bio jedan od većih razloga zašto je izgubio od Čekinata, a protiv Marina je također imao priliku. Međutim, gledao sam ga ovde, igra zaista dobro i kao što sam rekao, stari Novak se vraća. A kako vam se čini njegov servis, novi pokret pri servisu? Servis nikad nije ni bio Novakovo oružje, ali je oduvek bio veoma čvrst. Glavno u Novakovoj igri ipak nije servis, to su igra sa osnovne linije, return i kretanje. Dokle god mu je servis solidan, bit će to u redu. Thank you very much.